I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u naš novi klip. U današnjem videu radit ćemo reakciju na Bakinu pesmu Lična. Kao što vidite, rešio sam da radim reakciju sa mojim malim bratom Đolom, ali prije nego što se bacim na reakciju, želio bih da se zahvalim svima na ogromnoj podršci u posljednje vreme. Došli smo do 80.000 subscribera. Fali nam još malo tih 100k, zato udarite like i subscribe obavezno. Ljudi, još 20k! Još 20k, zna Đole matematiku, iako nije još krenuo u školu. Zapratite nas na Instagramima Azaros TV i azg.đole i mi možemo se baciti na reakciju, a? Može. Da vidimo, ovako, znači odmah na početku imamo Marconio Wellness Club sponsor i Šajim se sponsor, ne vidi se od nas, ali tu je. Znači kad čovjek sam sebe sponzoriše, kad čovjek sam, a da, on više nema sponsor. A dobro, vratit će se. What the fuck? Što? A ne, gledaj, znaš šta mi se ne sviđa, čekaj. Pa, pejkače mi se ne sviđaju, iskreno kažem. Ni meni. Devojke, a? Ajde, ova u sredini je najlepša, ova desno... Onako. Ova, pa... Brate, znači... A vidi ovu, ako... Koja? Zatvorila oči, ova. A, uletela je mušica u oči. Da. A nemoj da... Brate, znaš, mislim... Sve je okej, nisam protiv plastične operacija, ali sve umereno, ljudi. Znači, kao što kažem ja i za med, 2 kašice meda zdravo, kegla meda nije zdrava, kalorijska bomba. Isto je, brate, znači, bukvalno... Baciš bombu vojske, oko. Nije mi to, znaš. Baka pras, 20-20, Da, to znam, ja. Ova bre... A ne, zalepla, Šajim se traktice. A, brate, hoće prste, nije to. Di bak, brate. A nije ovo je. 2 ponija. Nekome sam rekao da je kurva. A joj. Ovo se rekao, če? Ovo se što radim za sve vas je nauka. Nekome sam rekao da je kurva. 6ix9ine, brale. Znači, američki trending dolazi na balkansku scenu. Budu kao ja da psuju ne baš, da luduju da. Ti si rekao ne voliš kad psuje neko, jel? Da. A ti psuješ više od svih. Aha. A to nije to lijepo. A nije lijepo, ali ti psuješ. Ljudi, ali ja imam oko, znači ovo nije... Pazi šta Čoda radi. Ovo sad predstavlja Čoda doveo maloletnice, pošto devojke izgledaju maloletno, to je moja pretpostavka, ali gledaj sad ovu desno što drži ovako ispod na stomaku, pa ovako malo protrese. Znači, nisam prevezan, možda malo jesam, ali uglavnom imam dobro oko, primetim takve stvari, gledaj. Joj, Čoda, Pa ja sam ovo primijetio. I ti si primetio. Joj, šta je ovo? To šta, bakica, ništa bez lične karte, ljudi moji, znači, opeko se čovjek jednom više nema ni babe bez lične karte nema, A Čoda, brate, pa šta stavi tu? Čoda i Panjković, Čodina i Da? Panjković, Pančeta. Čodina i Pančeta, ljudi. A to, jesi ti nešto primijetio? Šta? Vrati unazad malo.
Kakav srednji... Ti ljudi silni panjka. A, brat. A šta je? Ništa. Koje besede sline za A, brate. iskre mala hoće da mi digne više Što ne gledaš? Bakica se obradala, mislim, gospođo, uz dužno poštovanje, ništa loše ne mislim, ali sami ste odlučili da budete u spotu. bezlične. Ja sam posebno sposobna osoba, ej. Društvo je prepuno prepotentnih snobova koji misle i smeju se. Sam posebno sposobna osoba, ej. Društvo je prepuno I'm so high. prepotentnih snobova koji misle i Naduvala smeju se se baba. onome što ja izgovaram, a 100 puta Vidi gore baku. stvari rade u svojim sobama. Snobova koji misle i Šta je, ništa ne vidim. Aj, baku, drže, povukla cedevitu jednu i udri. smeju se onome što Jes čuda. E, Ha, gej! šta mi radiš? Ništa. Stavio tu, ne A ovdje. ne, man. A ne znaš ti tu foru. Pokazat ću to. vozim da ponija. Aga, pljuska bakica, bre. Alo, daj mi slušku malo. Da ti spala sluška? Pa ti si mi je sklonio slušku. Izvinjavam se, evo. Tu pesmu. Kako isto? Ova- Pesmu ili ovakvu pesmu? Ovako isto. Kakvu ovakvu? Da. A kako? Pa sa ovim devojkama S ovdje. devojkama. Ovakim devojkama. Ne znam. Što, tebi se sviđaju ove devojke? Ove naduvene? A, da ili ne? Ne. A kakve hoćeš? Pa hoću normalne, a ne ove. Normalne, misliš prirodne? Možda se one normalne, samo što su naduvene. Nisam ono paćenik i napaljenik sad ono na ženske adute, ali zaista ne volim ove silikonjarke, ono, nemam ništa protiv silikona kažem, nego ne volim kad je pretjerano, brate, uvijek ima neka umerena, to može umereno da se uradi, ali ovo je baš pretjerano i to mi se zaista ne sviđa. Ali znam ima dosta napaljenika koji lude zove. Baba jedva ustala iz bazena, pa babo pomozi ženi. Opušteno. Joj, ubit će ga Vuk prsnom u kameru. Nadam se da je to jedino što je prsnuo na tom spotu. Lol. I to je to, ljudi, možete tiče reakcije na Bakinu pesmu lična. Generalno neki utisak, ne sviđa mi se toliko pesma, smatram da je imao mnogo boljih pesama, Da. odnosno da ima mnogo boljih pesama. Vidim da je to malo teo da fura taj 6ix9ine fazon, ali nije bilo toliko šarenoliko kao kod njega, pa ne odaje neki utisak kao 6ix9ine, mada ima sličnosti dosta. Kao što sam rekao, smatram da je mogao naći mnogo prirodnije devojke, znači izvinjam s devojkama ako se osjećaju prozvane, ali to je samo moje lično mišljenje, ne volim prenapucane devojke, nemam ništa protiv silikona, ali u umerenim količinama ovo je za mene previše. Smatram da je mogao naći Da, za mnogo mene prirodnije, devojke. zgodnije devojke. A ne ovakve. Pa da, mi je to malo pretjerano. Lajkite ljudi klip ako vam sviđa, ako nije, udarite subscribe dugme da postanete član najjače armije na Balkanu, Spartanske armije, Azaros Army, Uzmite isto majice. majice na azaros.shop Instagram Instagram profili, profilu. a imate link u opisu od Good Game Shopa za Hrvatsku, Bosnu, Makedoniju i ostale zemlje sveta. Iskribije i to. Zapratite nas na Instagramu Azaros TV i azg.đole, a mi ljudi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Ćao!